Da se vidi samo da smuđ i po kiši, radi, iako je tam još jako velike. Znači VBA shed od 4 cm. Smrtno sam i olovna glava pegra. Normalna stvar, tu je i Tibor. I evo jednog njegovog izuzetno lep vrhunski rad. Samo da bi ja pronađem. Što lepo je, evo. Da se vidi nešto prelepo. Znači taj sistem gore dolaze. Mušica dole dođe. Znači šest. Toliko od Munjištog Voca, pozdrav i bistro svima.